Javno preduzeće vodovod i kanalizacije ima izuzetno ambiciozan plan za ovu godinu, pri čemu je samo za investicije predviđeno 56 miliona dinara. Ima nekoliko prioriteta. Ja ću izdvojiti dve stvari, znači kao što sam rekao, svake godine neki 50, u ovom slučaju će biti 56 miliona dinara investicije u 2016. godini, što jesu velika sredstva. Izveo bih dve stvari. Opet iz programa KFE-a nastavit ćemo ulice ove koje sam već pomenuo da radimo, osim Cerske koja će biti, nadam se, završena ove godini. Ali ono što je interesantno, što možda nismo potencirali, ovaj program podrazumeva i zamenu prelaza preko reke Nišave, znači cevovod magistralni koji vodi od Krupca, izvorišta Krupca do Berilovca. Tu smo imali dosta problema zato što oni koji eksploatišu šljunak veoma često potkopaju naše cevi i time su ugrožavali snabdevanje celog grada. Sada ćemo staviti duktilne cevi, to je najkvalitetniji materijal koji trenutno postoji. Odgovarajuća zaštita tih cevi će svakako postojati i to će biti jedna dobra zaštita od svih ovih radova, kažem, zakonitih ili nezakonitih, neću to dolazimo, ove koji se tamo na reci Nišavi odvijaju. Znači, to će nam biti jako važno uz ove ulice koje treba da završimo tokom proleća. Po vrednosti najznačajniji je projekat monitoringa, uz koji će se Pirot svrstati u red retkih gradova poput Beograda, Novog Sada, Niša, Subotice, koji imaju najsavremeniji sistem za praćenje svih parametara u vodovodnoj mreži. Tamo stoji 31 milion dinara se odvaja za monitoring sistema, nešto što spada u višu organizaciju javnih preduzeća s tehničke strane, pre svega značajno unapređenje, a to podrazumeva da u svih 17, odnosno 18 sela ćemo moći u jednom centru, centar će biti u crpnoj stanici Berilovac, na jednom monitoru da pratimo šta se sve dešava u ovim selima. Mjerit će se znači rad pumpi, protok, pritisak, putnoća, klorisanje, znači sve podatke ćemo imati na jednom mestu, naravno i svi podaci iz grada i sa rezervara. Pre otprilike godinu dana predsednik opštine Vasić, direktor vodovoda Nikolić i predstavnici KFV-a potpisali su u Beogradu predugovor o izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda vredno 10 miliona evra. Na poslednjoj sednici Skupštine opštine Pirot određena i lokacija, plac od 4 hektara kod ATP garaže. Nikolić veruje da će pod povoljnim uslovima da država i KFV obezbede 95% sredstava, a lokalna samouprava 5% izgradnja ovog postrojenja početi do kraja 2016. godine.